Od bi je Boga ti staviš 60 dinara. Ne bi se kao ne da staviš, sekundka. Staviš 60 dinara, jebote, 60 dinara. Koliko lako je dješ to pa se zove? Što ne bi se kao ne da ne pisao? Da, da po vašu da pisaš. Kila ti 150, da imaš kilo i pol. Kilo i 200. Koliko je kilo? Znači, to je oko... 250. Za rad. Idi tamo, uzmi, brate. A ne, treba mi za krompir kad. Ovdje ima... Ne znam šta je, ovaj ide. Ajde, gdje se to? Tri hleba, dosta. Sve te, sad imam para, mogu da gledam se da lepa. Pokušaj mi lekaša. Ovo je tri u jedan. Jedan. Ili koza, da se pojra koza. Za rukom. Nijedno, gledaj. Izvini. Bravo! Šta ćeš? Evo da se bakati. A se krade. Pa što kad mace ima? Evo ti ovo, možda ovo odmah u kesu da ne bi stavljao na prvi. Ne, neću da kradem. Pušta je jedan hleb. Smo već pri kraju. Ako možete, ja molim da pitate. E, može, taman tri hleba. Treba mi krema neka za Tanju, ali ima neko mleko za telo. Dobro, uzet ćemo joj ovo. Evo, ovo i krompir. Vidim koliko je to, koja je to cena, vidim šta mogu da uzem od ovog ovana. Samo jedan bočin, od pazara. Da me počeš, da se uzmira, ja sam za novu godinu. Koja je cena toga? 220 bočin. Da. Ne, sve ukupno. Sve ukupno. 276. Okej. Okay. Da mi bon je. Da, 220, tako? Šta ćeš ti da Sara plakanje ti? Neće, ona je skrivala. Što neće? Ona bi samo vojke da vidi. Ajde, znam, znam. Jel hoće neki ovaj gric, gric? Evo ti ovo. Hoću smoki, ja. A ne, mogu se. Imaš čips. Imaš ovaj smok. Flips. A ne volim, taj kao brašan ti. Mislim. Gde je onaj red kad si čips što ste kupovali? Ajde, brzo. Brzo, ne? Neće cura svaka, neće zadošnjačka. 25, koliko je to? 25. Pa ja neću imati za cigare. Dobro je to. Hajde broj, pa koliko ostane, vidjet ću za cigare. Jo, to je kakao tamo. Noću za, može za dve kupine. A ne, dala je ona 220, bit će za cigare. To je ono jogurt. Jogurt, ali će. Nisu valjda jaja. Šta da radim? Paradajz. A ništa, uzmi pa počiši. Dešava se šta, nema je. A dobro, nije strašno. Samo baš da ne popiš. Zato, ovaj paradajz nije leti malo. Ti imaš love, bude? Pa, prodao sam mater. Da, da. I ja sam prodao su ovu. Kusu. E sad ovako. Najjeftinije cigare su. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44...